Nena Popov. Ja sam Nena Popov. Da. Ove, ja sam Nena Popov. Student sam fakulteta za preduzetni menadžment. Ja mislim da bi trebali mene da izaberete, to što sam baš ja ta koja je, mislim, stvorena za kuću Big Brother. Uveseljavam narod. Mogu da se družim i sa različitim vrstama ljudi. Jako sam vesela. Imam brata i sestru. Ja više volim da odaberem nego da budem odabrana. Umem da volim. Malo sam lenja. Jako mrzim uštogljene osobe, to me jako nervira. Jako vole da imam najboljeg druga da bude gej, ali ako ima neko da se javi slobodno. Ne bih nikad mogla da budem sama u životu. Da pijem alkohol. Jack Daniels sa guranom. Imam ono sad i možda zmija. Ja jako ne volim dalmatinski pop, to mi je užas. I omiljeno jelo mi je možda sarma. Pa ne volim, na primjer, to me užasava da usisavam celu kuću. Da zavedem. Nije problem. Očekujemo svaku trenutku da Ena izađe iz automobila, a ja ću vam reći da Ena ima 19 godina, da studira management i da je iz Novog Sada. U horoskopu je vaga, ima polu brata i polu sestru iz očevog prvog braka, bavila se voditeljskim poslom, a jednom prilikom je bila čak i DJ. Ne znam da li se ja čujem, ali dobro, nije ni bitno, si žena. Ona se divi. Polako, Ena, polako! Polako. Evo, da se pozdravi sa svojom publikom. Dobro. I dok se ona ljubi, ja ću reći da je omiljena emisija Sve za ljubav. Da je omiljeni pevač Zdravko Čolić, za koga misli da je jedina prava zvezda kod nas. Omiljena knjiga je Ispovest Monike Levinski, Andrewa Mortona. Ena, imaš baš puno navijača. Evo, sad malo i slika i pozira. Dobro. Dobro se pozdravi sa njima jer ih nećeš vidjeti jako dugo. Brava podrška. Bravo. Sebe doživljava kao posebnu. Dođi, Ena, do mene. Ćao, Ena. Si dobro? Ludnica, ludnica, ne znam šta mi se... Zašto trem? Pa ne znam. Pa tu su ti svi, podrška je tu. Da, obožavam vas! Okej, ovo je znači poslednji put da ih vidiš. Ne znam za koliko dugo. Sad možeš da se pridružiš Ivanu i da uđeš u kuću. Naravno da možeš. Naravno. Volim vas, budite uz mene jer sam ja mislima uz vas. Bravo, bravo. Svakako da je treba podrška. Ena zgazi ih sve, to se čuje. Ne znam da li vi čujete, ali ja čujem. Ona kaže da je zrelija od svojih vršnjakinja. Ne bi se zabavljala sa samom sobom jer ume da patetiše. Ne voli da bude birana, više voli da bira, to je vaša Ena, znači više voli da bira, zato se ne libi da priđe dečku kojoj se dopada. Najbolji kompliment koji je dobila je da je dobra osoba. Po izlasku iz kuće velikog brata sigurno će sa roditeljima ići na Kubu, a ako osvoji nagradu možda produži i do Dominikane. Ako je veliki brat učini poznatom, uživaće u davanju intervjua i slikanja, ali će se truditi dobar primer nama, običnim smrtnicima. Hvala ti, Ena. Aj, ušla sam, ne mogu da verujem. Kolega! Ej! Ej! Ćao! Juj, ovo mi je ko neki san, čao! Ćao! Joj, strašno! Imaš tremu? Kao u neki... Jo, majke mi, kuda sanjam, znači strašno što mi se događa. Kao u letelicu svemirsku da smo ušli. Ena, drago mi je. Ti si? Ivan. Ivane, jo. Kako si rekla? Ena. Ena. Ovo se ne događa, znači ne... Ovo je mnogo bolje nego ovaj karantin. Majke mi. Prostor, znači... Ja ne mogu da verujem da sam ovde, znaš. Ali mi je mnogo sve veće izgleda nego na ovoj... Nego televiziji. Mnogo veće i svetle. Pogledaj ruke kako mi stres. Ja sam okej. Znači, kakve emocije sam ja sad doživjela, ne mogu ti opisati. Juu, konfuzija potpuno. Imaće vremena da mi ih opišeš. Uuu, da. Juu. Opuštamo se.
Kako sam ljubi čekala sad ovo malo kada je.